mislim, još nisam dobio da ih nosim. A ove za sunce, pa ne bi trebao da ih nosim, sad je mrak i u sobi sam. A, Zlajo, videla Vesna, nisam te video. Meni mnogo lete ove komentari, pa ne mogu da vidim pola od njih. A izvinite stvarno ako ne vidim sve komentare, pošto stvarno mnogo lete brzo. Pa ja eto ne vidim, a kaže mi Vesna da Zlaja tu. Zlajo, pozdrav do tebe, inače Zlaja iz... A ti sad, ti si već videla kod mene taj komentar, tek sad izašao. Stvarno, a ja sam listala. Brate, mili. On je iz... Umag, Hrvatska, na moru. Pa ćemo eto i tamo jednom prilikom da odemo, da posetimo i taj deo, da vidimo kako je tamo. Kaže da je mnogo lepo, pa da mu verujemo na reč i da posetimo jedan put i taj Umag, da vidimo šta se dešava i tamo. Inače, pozdrav za njega, devojku, šuraka ili šogora, kako ga on zove. Lepo se provedite.